Evo kako veš ono pesma Jesen u vrtu mom. Jesen na keju ima neku svoju dražu. Ovo žuto. Lišće promenilo boju. Ha, dobro, svi menjaju boju, pa i ljudi. A što ne bi lišće? Neki slikaju umetničke slike ovde, fotografije. Ja hoću da vam pokažem život. Evo dok smo stigli. 16. oktobar. Kej naš. I Niševa naš. Evo ga i čika. Ja sam da kažem deka.